Nikola, ne znam, pravi bi ja neku dramsku pauzu, pravite vi 0-0. Očekivali smo da dobijemo ovaj meč, Borac je odigrao dobro, mi smo morali bolje. Morali smo po... Sigurno da ne možemo budemo zadovoljni, bilo šta da kažem. Ispašće kao neko pravdanje, ispašće kao da tražimo neki alibi. Morali smo danas da dobijemo utakmicu. Borac je dosta disciplinovana ekipa koja igra sa više igrača u zadnjoj liniji i nismo uspevali da igramo onako kako smo želeli. Međutim, bez obzira na sve, mislim da smo imali 5 ili 6 situacija u njihovih 16 metara gde smo bili tako nespretni i to ne mogu da shvatim. Mislim da smo mogli nekoliko puta da postignemo pogodak i sigurno bi se utakmica otišla u drugom toku. Teško je, ali dok god postoji teoretska šansa, mi se nećemo predavati. Čak pred kraj, kada je trebalo da napadnemo, imam utisak da su gosti delovali i borbenije, sa više energije, sa više želje, čak i tokom utakmice pokazivali neku veću snagu, rekao bih voljnu, nego vaši igrači. Mislim da nije bilo tokom prvog vremena. Pred kraj, da, mi imamo više igrača koji su imali uglavnom pauze zbog povreda. To je sad opet, ti igrači se vraćaju. I Apostolović, i Petrović, i Đorđevski imao 25 dana, nije igrao utakmicu. Ovo je prvi put posle mesec dana da je startovao. Postoji još i neki igrači koji su takođe imali, roviti su, ali ne tražimo alibi, ovu utakmicu smo morali da dobijemo. Dobro, morali su igrači da izvuku više u nekim situacijama. Jeste bilo nekih prilika, pogotovo u prvom poluvremenu, u nastavku 3 puta nismo pogodili gol. Jeste, bila je šansa Đuževskog, bila je šansa Petrovića, bilo je nekoliko ubačenih lopti 6 metara gde smo takođe morali bolje, ali nismo uspeli danas da postignemo gol. Ono što ste rekli, to je, dok ima šanse, borit ćemo se. Tako je, dok god postoji teoretska šansa, nećemo odustati. Glavu gore.